smo u Korteks. Najvažnije je da smo u samom centru. Ko? Laura Gautier, najpametnija u razredu. Ko je ona? Zar ona da nam pomogne? Šta je ovo? Virus. Aelita, upravo ti šaljem virus. U redu. Javit ću kad stigne. Zar to nije rizično? Taj virus je bezopasan. Zanima me samo stiže li do sistema. Ali ako modifikuje ili uništi sistem, onda je sve gotovo. Ali ako ne testiramo u Lioku, gde bismo? Superkompjuter u Korteksu je identičan. Ne brini. Ako nam ovo uspe, preuzet ćemo virus, poslaćemo ga do Korteksa i onda ćemo... Ako nema Korteksa, nema ni Ksene. Tako je. Evo ga. Odmah ga usmeravam ka jezgru. Sjajno. Ostaje da čekamo. Ušao je u jezgru. Treba mu samo 30 sekundi. Virus nije ušao u sistem. Šta nije u redu? Zaista ne znam. Siguran si? Želiš da ti Laura pomogne? Da, ali uradit ćemo isto što i prošli put. Sve će da zaboravi posle toga. Ali to baš nije lepo. Pa šta nam preostaje? Treba nam njen mozak da sredimo Ksenu. Tu nema ničeg lošeg. Ako će ona da nam pomogne, ja se slažem. Ne treba nam njena pomoć. Ne znam šta nije u redu. Sve smo uradili kako treba. Uveren sam u to. Treba mi pomoć. Ne znam kako da joj kažem. Znam ja. Da uradimo ovako. Da je nateramo da krene za nama. Onda je zapričamo i hop, gurnut ćemo je u tunel. Možda da joj kažemo da idemo na sajam nauke. To će da upali, ona misli samo o nauci. Imam ideju. Zdravo! Ej! Sigurno ide za nama. Radoznalost je ubila mačku. Ovo je mesto gde radimo. Evo tvog računara. Izvoli. Šta je ovo? Istraživačka stanica? Naša specijalna naučna laboratorija. I više. Ne razumem. Ko ste vi? Obični učenici, kao i ti. Šta znaš o virusima? Šta znam o virusima? Baš sve. Imamo problem. Ako nam pomogneš, sve ćemo da ti objasnimo. Ko smo, šta radimo. U redu?
Da vidim. U redu. Ovo sigurno nije običan virus, nije mikro, ali nije ni makrovirus. Naš sistem je složen. To bi jedino mogao da bude... Zeleni virus. Tako je. Onda dobro. Srušit ćemo sistem i hijerarhiju, sve ćemo da rekonstruišemo. U redu? Jeremy, ovo je nešto posebno. Laboratorija, kompjuter. Ni najbolji fizičari nemaju ovako dobru opremu. Sjajno je. Razgovarat ćemo kad završimo posao. U redu? Drugari, gotovo je. Šta ste uradili? Šta? Zar već? Uspeli smo! Beli virus je stigao do Lioka. Lora je stvorila poseban primitivni virus, takozvani polimorfni virus. To zvuči genijalno, ali kakav je to virus? To je spori virus, sa slabim moćima infekcije. Ali stvoren je da bi ušao u sistem i nezaustavljiv je. A da li to znači da smo uspeli? Želite nazad u prošlost? Ništa joj nisam rekao. To sam shvatila tokom rada. Ne može baš sve da se sakrije. To je nemoguće. Bio sam tu, bavila si se virusom. Zar misliš da sam naivna? Nije ni bitno jer ničega nećeš ni da se sećaš. Šta čekamo? Od, zašto me tako gledaš? Ideš li ili ne? A? O čemu govoriš? Ma, zaboravi. Ne sjeća se ničega. Dakle, imamo li virus? Da. I odmah krećemo da ga unesemo u korteks. Drugari, imam još jedan čas. Idite do digitalnog mora, a ja ću da se pridružim kasnije. Može? Važi. Aktivacija virusa je završena. U teoriji, virus je sada veoma opasan. U teoriji? Da. Proverit ću šta je Lora uradila. Virus se sastoji od podprograma, a Lora je brzo radila. I ne znam koje sisteme koristila. Jeremy, nemoj mi reći da si ozbiljan. Zar je Lora pametnija od tebe? Sve vreme sam stajao pored nje. Eto rešenja. Predlažem da na Jeremyevo mesto dođe Lora. Očigledno je pametnija od njega. Dosta je. Prekini već jednom. Znači, ne znaš šta je radila? Ne. Znam samo da radi jer smo ga testirali. Onda ne brini, pametnjakoviću. Imamo virus koji radi i treba da uništimo korteks. Što se mene tiče, problema nema.
Vilijame, Izvini, sad žurim. u laboratoriju. Šta si rekla? Imala sam vizije i bio si u njima. Bili smo u laboratoriji, mi i tvoji drugari i... Ovo je glupost, zaboravi. Ne, reci mi, kakve vizije? Da, kao u snu. Veoma brze. Jedva ih se sećam. Misliš da sam poludela? Oprosti. Žao mi je. Ljudi, razgovarao sam sa Vilijam. Pa gde je on? Treba nam. Kaže da se Lora seća laboratoriju. Šta? To je nemoguće. Pa kako bi se ičega sećala? Ne znam. Nije nam uspelo brisanje pamćenja. A čega se tačno seća? Ničeg posebnog, sem laboratorije. Šta misliš? Da misli da je sanjala ili da zna da se dogodilo? Ne znam. William se pravio da ništa ne zna, ali opet... Jeremy, prebaci me. Hajde da rešimo problem. Šta? Nikako. Tek smo stigli. Ne, ti ostaješ. Imamo virus. A Elita, to je najvažnije. Ako Laura nije izgubila pamćenje, možda treba da prekinemo ovu misiju. A Elita je u pravu. Dovešću i Loru. Vidimo se. Ne, Vilijame, treba da ostaneš. Treba da motriš na Loru. Hajde, proći ćemo čitavu proceduru korak po korak. U redu. Idemo. Da, to je vožnja. Zna se ko je najbolji vozač. Elita, šta se događa? Napredujemo, Yumi. Jeremy, vidi ovo. Vidiš li ovo? To je jedan skriveni podprogram virusa koji se nalazi u centru Lioka. Nemoguće. Kad smo testirali virus, bio je neaktivan. Ne utiče na sistem. Uticao je. Laura je šifrovala program. O tome ništa ne znam. Ali znaš da je to naš problem. Ne. Seti se, Laura je znala šta radimo. Modifikovala je sistem da ne bi izgubila pamćenje. Kako sam to dozvolio? Vilijame. Šta? O čemu to govoriš? Ne dozvolio i da dođe ovamo.
Prebacivanje. Ogromno je. Hajdemo, ulaz se otvara. Skači! O ne! Jeremy, pošalji mi vozilo! Nemamo vremena! Skači u stranu! Predaleko je! Neću uspeti! Jeremy, pašći u digitalno more. Devirtualizuj ga, s mesta! Hvala, Jeremy, bilo je gusto. Hajdemo! Jeremy, unutra smo. Javit ćemo se kad stignemo do centra. Stigli smo, Jeremy. Sjajno. Sada ću da vam pošaljem virus. Misliš naš virus? Šta sam drugo mogao? Čoveč. Svega se sećam. I poremetila si nam sistem. Hteli ste da me se otarasite, drugari. Tu smo, Jeremy. Poslao sam. Stiže svakog trenutka. Ne, ništa nismo dobili. Sigurni ste? Da, nema ničega. Pa šta je to? To nije dobro. Kao da postoji neka zaštita. Prestalo je. O ne. Detektujem strana tela u jezgru. Vidite li nešto neobično? Ne, ništa. Zašto? Treba li? Vidi, Šta? Ništa ne vidim. ne umišljam. Videla sam nešto. Slušajte, neobično je, ali detektujem 5 tela u blizini. Ne razumem. Kakva su to tela? Čudovišta? Možeš li da nam pojasniš? Pokušat ću, ali nije lako. Bilo kako bilo, spremni smo. Jesi li sad čuo? Da, i nimalo mi se ne dopada. Čuvaj se! Ulrik! Šta se događa? Ne znam. Ne vidim ih. Kriju se. Ulrik! Jedan je ispred mene. Reci nam, kako izgleda? O ne,
Ima ih još. Sve je propalo. Virus nije stigao do glavnog programa i još... Krenuli ste od pretpostavke da je računar u Korteksu identičan vašem, ali nije. Šta? Upravo je. Jesam. Čak i ako je u Lioku, sistem mu je potpuno drugačiji. Evo dokaza. Zaštita na koju ste naišli i bića koja niste ranije videli. Ako želimo da inficiramo Korteks, krenut ćemo iz početka. Baš tako. Pa, tu sam ako vam treba. Misliš da nema svrhe da se vraćamo u prošlost? Sigurno? Ne. Modifikovala je sistem u Lioku. Kako da je prihvatimo? Posle svega. Nemamo izbora, razumeš li ti išta? Treba nam pomoć. Nećemo sve da joj govorimo, zvaćemo je samo na misije. Slažem se. Radit će ono što joj se kaže. Imaš pravo. Treba nam njena pomoć.